I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo jedan veoma zanimljiv zadatak koji glasi: ako lubenica od 3 kg košta 80 dinara, kolika je cena lubenice od 12 kg? Ovaj zadatak može da se uradi na puno načina. Mi ćemo se potruditi da ga uradimo proporcijom, pa ako bude bilo vremena pokazat ćemo eventualno još neki način. Dakle, imamo lubenicu od 3 kg. I ona po tekstu zadatka košta 80 dinara. Potrebno je da vidimo kolika je cena lubenice od 12 kg. Znači, neka lubenica koja ima 12 kg, njena cena će biti x dinara. Sada ovde uvek kada radite zadatke ovog tipa, kada rešavate proporciju, uvek postavite jednu strelicu gledajući gde vam je promenljiva x, i tu da vam bude početak strelice, a kraj strelice, odnosno vrh, će biti u delu koji je, da kažemo, iznad ili ispod x-a. Sad je potrebno postavimo i ovde strelicu, koja može da bude u istom smeru ili suprotnom, u zavisnosti od toga da li je ovo direktna ili obrnuta proporcija. Da vidimo, ajmo da razmislimo kakva je ova proporcija, direktna ili obrnuta. Da li, ako imam više kilograma, da li ću ja platiti više para da kupim tu lubenicu ili manje? Dakle, ako imam više kilograma, ako raste broj kilograma, rašće i cena koju ću ja morati da platim. Što znači da je to te dve veličine, broj kilograma i cena, su direktne proporcionalnosti. Znači, ako raste kilaža, rašće i cena. Ako kilaža bude manja, cena će biti manja, dakle proporcija je direktna. Kad raste jedan parametar, raste i drugi, kad opada jedan parametar, opada i drugi, dakle strelice će ići u istom smeru. I onda idemo, početak ove strelice gde je x prema vrhu ove strelice, dakle x prema 80 je jednako, isto ovde ovaj početak druge strelice, 12 prema vrhu strelice 3. I sada ovo radimo tako što množimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, dakle bit će 3 puta x da je jednako 80 puta 12. X će biti jednako, izbegavajte ovo da množite, da ne biste komplikovali i da ne biste možda pogrešili. Čim radite da vam bude teže, postoje mogućnost da se pogreši, nego prepišite ovo 80 puta 12 pa ga podelite sa 3. Znači, cilj je bio ovu trojku da maknemo od x-a, da nam sa leve strane ostane x. I onda je sad x jednako, već vidite da ovde možemo nešto skratimo, možemo skratimo trojku i dvanesticu, ovde će ostati 1, ovde 4, i dobijemo da je to 80 puta 4, ostalo, a dole kroz 1, to kroz 1 i nema potreba se piše, znači x će biti jednako 80 puta 4, to je 320 dinara. Znači, za lubenicu od 12 kg potrebno je izdvojiti 320 dinara, s obzirom da vladaju ovakve cene. Jedan od načina koji, da li da kažemo još neki način, postoji više načina. Možete da odredite za početak koliko vam košta 1 kg lubenice, pa onda da pomnožite sa 12 tu cenu i opet ćete dobiti ovaj rezultat. Ili ako 3 kg košta ovoliko, možete ove dve vrednosti da pomnožite sa 4, pošto da bismo dobili 12 kg, ova trojka mora se pomnoži sa 4, shodno tome i cena mora da se pomnoži sa 4. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal, mi se uskoro vidimo u nekom novom videu, pozdrav i sve najbolje.